blagosti Božjoj i ovog jutra smo ovde. Čitat ćemo iz reči Božije iz Evanđelja po Marku, 4. glava, stih 35 i dalje. Kaže, i reči im onaj dan noće, pređimo na onu stranu. I oni ostaviše narod, uzeše ga kao što bješe u lađe, a i druge lađe bejahu sa njim. I nastade velika bura od vetra i valovi tako zapljuskivahu lađu da ona već počne da tone. Oni biješe na krmi spavajući na uzglavu i probudiše ga i rekoše mu učitelju, zar ti ne mariš što propada? I ustavši zapreti vetru i reče moru, ćuti, prestani, jutali vetar i postade tišina velika. I reče im, zašto ste tako strašljivi? Kako nemate vere? I strahovi se velikim ispuniše i govore oko jedan drugome, ama ko je ovaj da ga i vetar i more slušaju? Pomolit ćemo se za reč. Gospode, Oče nebeski, hvala ti za tvoju reč, hvala ti za milost tvoju, hvala ti i za tvoj blagoslov, hvala ti što ti nama govoriš kroz tvoju reč, hvala ti što si nam ostavio svoju reč. Ja te molim da svako srce ovde primi ono što treba, što je potrebno svakom od nas za ovaj dan, za ovaj trenutak u našim životima i ohrabri naša srca da verujemo više u tebe i da se uzdamo više u tebe, Gospode, i da tvorimo tvoju volju. Neka nam bude na blagoslov, a pre svega tebi za slavu, u imenu Isusa Hrista se molim. Amin. Amin. Ovako. Mnogo smo puta verovatno pročitali ovaj tekst i znamo o čemu se radi ovde. Oni su prešli na, u jednu trenutku, rekli su, ajmo na, kaže Isus, hajde ovo na drugu stranu, da bez ono, na drugu stranu čega? Jordana. Nije. Na drugu stranu jezera koji su bili. I oni su se uputili. I sad šta se dešava, ušli su u lađu, kaže da su ostaviše narod tamo. I tu su još neke lađe bile sa njima. Kaže, nastaje velika bura. Došla je velika bura i ne znam koliko od vas zna kakve su bure. Bure su strašne, umeju da budu strašne. To su jaki vetrovi, veliki talasi i to stvarno može izvrne brod, čamac. Da bude pogubno jako za sve one koji se nađu na moru u tom trenutku. I toliko je bio jako vetar da ih je zapljuskivao, oni su se uplašili. Ali Isus se spavao. Isus se spavao. Tamo na prednjem delu te lađe na kojoj su bili, on je njima spavao. A oni su se bojali. I sad, oni njega bude. I kaže mu, učitelju, zar ti ne mariš što propada? Kako možeš ti učitelju spavati dok izgoreće ovo? Možda li mi se vidi što treba, možda su ga i osuđivali u srcu. Vidi, on je učitelj, on nas uči tu, on je naš gospoda, on tu, kako se zove, spava sad. Što, te mu je ta odgovornost za nas. Ko zna, možda i nisu. Možda bi neko od nas tako pomislio. Možda mnogo puta nije tako mislio. I onda se dešava da je on ustao i zapletio vetru i moru i rekao je, ćuti, prestaje, negde kaže ćuti, umukni. I ono je prestao, smirilo se sve. E sad, ovako, vidite učenike koji idu za Isusom, koji ga prate svakodnevno, koji svakog dana gledaju mnoštvo čuda koje on činio. Mnoge stvari je pred njihovim očima uradio, dokazivo da je Bog. Pre toga je oprostio grehe i iscelio čovjeka koji je bio, kako se zove, dobro su ga nanosili, ako se sećate, kad su ga spuštali kroz prasom u drugoj glavi. Pa Jajrov sin, pa je bilo mnoga čuda je učinio, mnoga čuda nisu zapisana šta je sve on uradio, ali oni su svakodnevno to gledali. I sad,
jedna situacija gdje su naišli na problem. Naišli su na oluju. Kako da su zaboravili? Kako da su zaboravili ko je to snima? Ja kažem, ne znam šta je bilo u njihovim srcima. Možemo samo da pretpostavimo, možda ćemo jednog dana i da ih pitamo. Šta li su mislili u tom trenutku? Ali ono što sigurno znamo jeste da je bio strah u njihovim srcima. Oni su se uplašili. Oni su se uplašili od onoga što dolazi. I oni su totalno zaboravili ko je snimao u toj lanci. A znate ko je spavao u toj lanci? U toj lanci je spavao Bog. Živi Bog. Adonai Sevaot Elohim. Gospod najviši nad vojskama. Gospodar. Sve moguće. Nema većeg. Neko ko je sve stvorio i kroz koji ništa nije stvoreno što je stvoreno. Alfa i Omega je sa njima. Ali oni su na trenutak to zaboravili. Zaboravili su da on može to da sredi sve, da je on Bog najveći, veći od toga. A zašto? Zašto u tom trenutku oni su skloni pogled svoj sa Hrista i gledali su u nevolju. Gledali su u jednu prepreku koja je došla, gledali su u jednu buru, u jedan vetar koji je duo prema njima, koji je nosio nevolje, koji je pretio njihovim životima. I tako je i kod nas, braće i sestre, kada dođe neka oluja, kada dođe neka bura u naš život, mi često puta se zagledamo u tu buru umjesto da gledamo na Hrista. Vidite, đavo šalje svakakve stvari na nas da bi naš pogled, naš fokus skrenuo sa Hrista. Na različite načine. Ta bura može biti drugačija za svakoga. A u ovom slučaju đavo je udario na ovaj način. Oni su se borili za svoje živote, a pored njih je onaj koji stvorio živote. Zamislite. Vidite, to je jako velik problem. I isto je veliki problem sa ljudima u svetu. Čovjek koji ne zna Hrista, on nema u koga da gleda. On gleda samo u ono što vidi ispred. Hoda putem i dođe do planine. I on vidi planinu, ne vidi ništa iza. A iza planine ima neko mnogo veće. Mnogo veća planina. To je Hrista. Kada mi stavimo svoje pouzdanje u Gospoda, i prošli put sam isto govorio o pouzdanju iz Psalma 37, stihovi 3 do 7, jako bitno staviti našu veru u Hrista, kompletno. Šta piše tamo 37, 5 u psalmu? Kaže, uzdajemo se u Gospoda i stavimo svu našu veru u Gospoda. I on će šta? Učiniti. On će učiniti. I on ovdje učinio ono što je trebao u pravo vreme. Opet su oni mislili da on kasni, a on ne kasni. On čini stvari u pravo vreme. Ali mi treba da verujemo. Naša vera treba da bude jaka. Jer sve vezano za hrišćanstvo, sve vezano za Isusa Hrista, bazira se na veri. Da li mi verujemo u njega? Da li mi stavimo svo naše pouzdanje u njega? Da li se mi uzdamo u njega? Da li mi mislimo da je on slabi od nevolja koji će doći u naš život? Ili smo sigurni da je on jači? Da je on ne jači, on je najjači. Ne postoje jači. Ili dozvoljavamo neke burice? Mogu zamislim kakva bi bura bila Isus da pošalje. Ovo verovatno nije bila toliko velika. Ovo je zapljuskivalo, kaže. Ipak je to strašno, znaju oni, oni su ribari svi. Znaju oni kako bura može biti. Ali, braći sestri, nemojmo da gledamo na probleme. Nemojmo da gledamo na probleme kao da
da su oni veći od bilo šta, od bilo čega drugog. Nisu veći od Gospoda. Gospod je najveći. On može rešiti svaki problem, utišati svaku buru, mi to vidimo. Ili će vam dati snagu da prođete kroz tu buru. To je jako interesantno. Možda i bolje za nas, jer bi to gradilo, izgradilo našu veru još više. Vera je najbitnija stvar ovdje. Kad imaš pravu veru, kada znaš u koga se uzdaš, ti nećeš se ponašati ovako. Ja verujem da svako od nas ima pravu veru ovdje. Ali, nekad se desi da naš pogled padne. A naš pogled uvijek treba da bude gore. U Hrista. Uvijek u Hrista. Uvijek u ono što je On učinio za nas. I ono što je pripremio za nas. Možda mi Hrista ne vidimo u tom trenutku. Ali šta je vera? Znate, šta je vera? Šta kaže u Jevrejima, vjera, vjera? Pa da čekamo ono čemu se nadamo i dokazivanje ono što ne vidimo. Amin. To je vera. Mi nekad ne vidimo Hrista. Zato što naiđe velika oluja. Vera. Vera pobeđuje tu oluju. Vera pobeđuje tu buru. Amin. Dokazivanje ono što ne vidimo. Gledajmo očima vere. Gledamo napred. Verom je Etiopljanin. Sjećate se onog Etiopija, on je bio uškupljenik. Ebnuh. Ministar etiopijanski. On je išao u Jerusalim da nađe Boga. Tražio je čovjek Boga. Jer ga je našao? Nije. Jer je našao objašnjenje za onaj deo iz Isaije koji čitam? Nije. Desilo se da je Filip naišao na njega, baš to trenutku da bi čitao o sluzi koji je stradao, jagnjetu koji će biti žrtvovano. I verovatno on možda i sebe poistovetio tome, možda mislio da je on povezan s tim, jer pisao je kako će biti mučen, kako će se patiti, možda je on bio. Verovatno jeste bio izrugivan, ko zna šta je taj čovjek prošao u životu. I došao je onda Filip, ja kažem te svakam, svakam moje. A onda je došao Filip i otkrio mu o komu se radi. I on je verom prihvatio to. I verom je dobio svoju greha i krstio se u ime Isusa Hrista. To nije dobio, kažem, opet tamo u Jerusalimu. A vera. I znate šta? On nije onaj Simon, kako se zove? Simon Vračar. Simon Vračar. Kada je ovaj nestao od njega, on se nije ostao tužan kao što je Simon kad su ovi otišli. On je, kaže, otišao je radujući se. A to je jedna vera, dokaz vere. Bez vere ne možeš doći Gospodu. Bez vere ne možeš primiti Hrista. Bez vere ne možemo ugoditi Bogu. I bez vere bude jača nas. Zato, nemojmo biti maloverni, kao što ovdje Isus njima kaže, maloverni. Zašto nemate vere? Zašto ne vidite? Zašto ne vidite ko je s vama, ko je u vama? I nije samo da je sa vama, nego i u vama. Bog je ostavio svoga duha u svakom ljudu ko veruje. Nemojte zaboraviti. Kad dođe uvijek, kad dođe problemi, šta god da vas muči, šta god da dođe u vaš život, ne skanjajte pogled za Hrista. Ne dajte đavolu da skloni vaš pogled za Hrista. Ni na koji način. Ni na koji način. Šta reći drugo? Evo, hvala Gospodu što mi imamo u koga da se pouzdamo. Samo kraj krajeva, što je on najjači vojvoda, vojskovođa, najveći general, što je najmoćniji, što je sve najveći, što je najsilniji,
što je najpravedniji, što je najslavniji. Amin. Što ima moć nad silama zemaljskim. Što ima moć da oprosti greh. Što ima moć da izleči. To je naš Bog. To je naš Isus Hrist. Nemojmo sklanjati pogled sa njim. I bit ćemo dobro. Amin. Amin.